Marijana Matić, URS-ov kandidat za predsednika opštine Niška Banja, posetila je ruinirani dom kulture u selu Prva Kutina na inicijativu meštana. Oni su se obratili ljudima iz URS-a jer, kako kažu, sadašnji predsednik opštine ne radi ništa po pitanju nekadašnjeg okupljališta mladih. Dom kulture je ranije bio mesto za okupljanje mladih ljudi, a održavale su se i razne kulturne manifestacije. Danas je oronuo, a krov prokišnjava, kažu meštani. Ovaj dom kulture bio ranije upotrebljiv i koristio se u svim vidovima. Danas je on ruiniran, oronuje. Ovo je počelo da curi nekoliko godina. Mislim da je krajnje vreme da se svim naporima sredi ovo ruglo u selu, u centar sela, da bi opet nekako organizovali neke tako žurkice i grankice, da bi privukli opet mlade, jer naši mladi jeste grad blizu, ali nemaju gde da izađu. Marijana Matić ističe da se kultura ne događa samo u centru grada, već tamo gde su naši običaji, na selu. Ljudi iz URS-a oduvek su imali sluha za probleme običnih ljudi, tako da meštani mogu da očekuju da će dom kulture uskoro zasijati starim sjajem. Svi misle da se kultura dešava samo u centru svakog velikog grada, ne, kultura je tamo gde su naši običaji, gde je naša tradicija, a evo kao što vidite dom kulture u Prvoj Kutini propada i svakako da može da se dodatno od tih sredstava koje bi ostale lokalnoj samoupravi nešto preusmeri na to preuređenje, ali i svakako da se konkuriše kod nacionalnog investicionog plana, da opština konkuriše i da dobije. Meštani jedva čekaju da se pređe sa reči na dela, a, kako kažu, URS ih nikada nije izneverio.